Mada je mašina nije. Da, Kapor, a najbolji prijatelj je Njemu Laforć. Vole ga i Rajker i savjetnica Troj. I doktorica Krašer. Premda je stroj. Da li je slobodan ili rob, bilo je pitanje tad. Kad ga je obranio Jean-Luc Picard. Pipar, bravo. Da. Pipar, Jean-Luc Picard. Obranio ga je Jean-Luc Picard. Da, komandan, da. Reci mi, Da. ko je ovaj ušopropelerac, jel znaš? Ko je ovo? Ljubavi, ko je to? To je tvoja Ko mama. je taj To je ušopropelerac? tvoja mama, draga mama, kad je bila mala. Kad je bila mala, imala I kad je uši izgledala kupa i ko... opera. Kad je izgledala ko... To samo majka može voljeti. Samo sin može. Draga mama. A trebaš je vidi sa Upala. trajno. Ne, mini val. Ne,